Zdravo, danas ću vam povesti kako da promijenite boju kose u Photoshopu. Znači, otvorite Photoshop i ubacite neku sliku, bilo koju. Ja sam našao neku sneta i sada ćemo da, znači, sada ćemo vidimo kako možemo da u našu selekciju ubacimo samo kosu, a ne telo. Znači, da ne bi promenili, da se ne bi desilo nešto kao, znači, da menjamo njenu boje kože i tako dalje. Znači, to ćemo raditi ovako. Jedan od najboljih načina da uradite jeste da pređite na vaš channels panel i da izaberete kanal od ova tri, koji, u kom se javlja najveći kontrast između boja tela i boja kose. Znači, mislim da je to, znači, gledajte opet da je što tamnija kosa, ne znam, najbolje ovaj plavi kanal da izaberemo i na njemu ćemo ići onda image i calculations, multiply, new channel, ovo ste isto. Ok. I sad ćemo vidjeti kakva nam je selekcija. Znači, povećali smo kontrast, ali da vidimo kakva nam je selekcija. Ćemo CTRL i dvoklik na alpha channel. Ok. Invertovat ćemo tu selekciju CTRL shift i. I selekcija nije prije, nije najbolje zato što hvata i lice, ali ćemo to poprimo tako što ćemo, znači, vratit ćemo se nazad par koraka, povrit ćemo tako što ćemo ići image adjustments level i povećat ćemo malo crnu, povećat ćemo i bijelu i ovdje ovaj, ovdje deo. Evo ovako, ok. I sad ćemo ovaj ovdje deo što je bio da ofarbamo sa crnom bojom. Znači, nemojte se plašiti da ćete nešto uraditi slici, jer je ovo alfa channel koji ne smeta, ova boja neće se pojaviti na pravoj slici. Sad ću vam pokažem. Znači, samo ovo obojite lepo. Pokazat ću vam kasnije zašto. Znači, ovo bojimo iz razloga da ne bi pravilo greške u našoj selekciji. Znači, ovako. Ovako ovo bi bilo dobro. I obojat ćemo, znači, jedan deo, u stvari ne, pogledat ćemo sad kako nam izgleda selekcija. CTRL opet, dvoklik. Ok. I prilično dobro izgleda. Invertovat ćemo je. I dobro izgleda, samo što ćemo malo koristiti Quick Selection Tool na minus i malo ćemo je povući. Ovako. Ovo prilično dobro izgleda, ali opet javljaju nam se male greške na ivicama. To ćemo popraviti, znači sad ćemo vidimo te greške, znači ovako. Popravit ćemo tako što ćemo ići na originalnu sliku i sad ćete vidjeti da se ne menja, znači nemate one crne boje. Ići ćemo na
Znači bilo koji od ovih selection toola, ići ćemo na refine edge. I znači ovdje ćemo povećati kontrast. Odnosno radius kad bi povećavali ne možemo više, ali shift edge možemo. Znači njega ćemo da povećamo malo i idemo na overlay. Da još nam se javlja tu mali problem. Ok, znači stavit ćemo ovako i probat ćemo na kraju malo ove delove sa Quick Selection Toolom. Znači to u principu se ni ne vidi na slici toliko, ali u svakom slučaju ćemo da izaberemo. Znači drugi način koji možete ovo da uradite ili da popravite čak ove greške jeste da izaberemo ovaj Quick Mask Tool i jednostavno da izaberemo ovaj ovdje brush tool i da obojimo ove dijelove, znači koji nisu, koji su koji nam fale. Znači sad ćemo izaći s quick mask tool i preći ćemo na layers. Znači ćemo na ovaj layer i sad ćemo primijeniti hue and saturation i u ovom dijelu ćemo mijenjati samo boj kose. Znači evo vidite kako to izgleda, prilično je ispao dobar efekat. Stavit ćemo na neku ovakvu boju, neku malo prirodniju, na ovakvu. Evo ovako, znači opet imamo tu male greške, ali to nam je sve do selekcije koju vi možete popraviti kada bi se ovim bavili malo duže vremena. Ja sam sve ovo zbrzo zbog tutoriala, ali u principu bolje je nego da koristite Quick Selection Tool. To je bilo to za ovaj tutorial, sva pitanja ostavite u komentare ispod i također pitanja možete mi pošaljete na mail i to je bilo to. Ćao.